10. odlomak. Pitanje. Prema otkrivenju 17.1 i 6 i 18.24, zašto će Jehova uništiti Vavilon veliki? Sud nad velikom bludnicom. U otkrivenju 17.1 piše: Došao je jedan od 7 anđela koji su imali 7 posuda i obratio mi se rečima: Dođi, pokazat ću ti sud nad velikom bludnicom koja sedi na mnogim vodama. U 6. stihu piše: Video sam da je žena pijana od krvi svetih i od krvi Isusovih svedoka. Kad sam je ugledao, veoma sam se začudio. U otkrivenju 18.24 piše: U tom se gradu našla krv proroka i svetih i svih koji su pobijani na zemlji. Vavilon veliki je naneo veliku sramotu Božjem imenu. On širi laži o Bogu. Čini duhovni blud tako što sklapa saveze sa svetskim vladarima. Svoju moć i uticaj koristi da iskorišćava svoje stado. A prolio je i mnogo krvi, uključujući i krv Božjih slugu. Kako će Jehova uništiti Vavilon veliki?